Sisa. Moja mama je došla prošle nedelje u petak i tog istog dana, pre nego što je došla iz Čačka, ona je nekako nezgodno pala i uganula je zglob na ruci i sada nosi zavoj, hladi to, onako bolje je, ali ima još uvek otok i malo je ograničen pokret u ruci, tako da ne može ovih dana nešto mnogo da mi pomogne, ali dobro, svakako je tu i oporavlja se u slučaju da krene porođaj toku noći ili tako nešto, tu je da bude sa decom, tako da to definitivno znači. U ponedeljak sam bila na brazilskoj depilaciji, tako da sam to odradila i sad sam definitivno mirna po tom pitanju. Van toga nemam nikakve novosti, dakle ništa se ne dešava, nemam nikakve kontrakcije. Kod mene su prethodni porođaji kretali uglavnom tako što ja tokom cele trudnoće nemam nikakve kontrakcije i onda onog momenta kada osjetim kontrakcije, to je to, u roku od pola sata, sat, ja sam u porodilištu i porođaj je u aktivnoj fazi, tako da očekujem da će tako biti i ovog puta. Ova nedelja je definitivno mirnija od prethodne, zato što ne idem nigde, nemamo toliko obaveza sa decom, Miloš će uskoro uzeti odmor, tako da sad ostaje samo da čekamo, bukvalno da gledam kako da iskoristim ovo vreme, gledam šta mogu da sredim po kući, onako baš obraćam pažnju na to da nešto odradim i onda 20-30 minuta legnem, pa opet nešto odradim, pa opet legnem i tako da balansiram. Inače, videli ste juče kako je prošao projekat IKEA kućica. Niko nije bio razočaran. Imala sam velika očekivanja kad sam počela da sklapam kućicu, da lepim delove. Mislila sam, wow, zapravo ću uspeti. Međutim, onda se samo srušila, ali niko nije bio razočaran. Deca su odmah samo pritrčala i počela da jedu delove i ostatak smo izlomili, stavili u kutiju i ješćete delove ovih dana kao keks. Javite mi ako ste vi imali više sreće, šta je trebalo bolje da uradim. Da li mi možda lepak nije bio dovoljno dobar, da li je trebalo više nas da drži delove dok se ne stvrdnu, nemam pojma, ali bilo je ukusno. Ove nedelje deca imaju dosta nekih obaveza u školi i vrtiću vezano za Novu godinu. U ponedeljak je ćerka sa školskim horom imala novogodišnju priredbu. Ja nisam bila, išli su moja mama i Miloš i snimali su i bilo je prelepo, baš mi je žao što sam propustila, ali ćerka je stvarno onako uživala. Sin je danas u vrtiću imao neko novogodišnje slikanje, sutra ima maskenbal, u petak im dolazi Deda Mraz, danas mlađa ćerka ima neki novogodišnji bazar za koji su spremali svašta nešto u školi tokom nedelje, to je sve neko iznenađenje i tajna. Tako da se i te aktivnosti privode kraju i sad je stvarno samo čekaj. U petak treba da idem u kontrolu u porodilište i na CTG. Sem toga nemam nikakve planove, bukvalno je samo čekanje i gledam šta mogu za to vreme da radim, da završim, da odmaram.
prođe i ovaj dan i ostala sam vam dužna jedan mali update iz porodilišta jutros. Na CTG-u je sve bilo u redu, nemam nikakve kontrakcije. Imala sam ultrazvučni pregled i sve je u redu. Doktor je prokomentarisao da je beba i dalje visoko, tako da nema i dalje nikakvih naznaka. Ta su stvari počele da se dešavaju. Beba je trenutno teška oko 3 kg i 420 grama i procedura je takva da ponovo dolazim u nedelju na pregled kada mi je termin i zatim dolazim na svaka 2 dana dok se ne porodi. Ja ne osjećam nikakve promene, dakle nema kontrakcija, ništa se ne dešava. Malo pre sam skinula sav nakit osim sata, prosto je to taj korak mogu sad da odradim, da ga ne ostavljam posle za porodilište. Tako da to je to. Pre par dana sam na Instagramu ostavila prozorčić da mi postavite neka pitanja ako imate za mene i stiglo je par pitanja. Prvo pitanje je od moje drugarice iz vrtića. Kad će Princes Krofne njam? Ona tu misli dakle na Princes Krofne moje mame. Moja mama pravi odlične Princes Krofne, ali ih već godinama ne sprema zato što smo promenili ishranu, tako da Saška, ako gledaš ove videe, nemam pojma, najavi nam se jedan dan pa će Vesna rado spremiti za tebe. Sljedeće pitanje je šta ti je najveći izazov u roditeljstvu? I kada sam pročitala ovo pitanje, prvo što mi je palo na pamet, zato što sam trenutno u toj sezoni, jeste naći meru. U kom smislu naći meru u tome koliko se mešati, kontrolisati, navigirati dete, a koliko pustiti dete da pravi greške, da samo udari glavom u zid, da osjeti posledice i tako dalje. Znači, tu trenutno onako pokušavam da nađem meru koliko se mešati u školu, u domaći, Ja ne smatram sebe kao nekom helikopter mamom ili osobom koja se previše meša i dalje mi je teško da nađem tu meru. Starija ćerka je ove godine promenila školu od 3. razreda, što podrazumeva da je promenila i društvo i učiteljicu i okolinu i neke radne navike, drugačije se radi u novoj školi. Sve je to, da kažem, pozitivno, ali je drugačije od prethodnog. I tu je bilo velikih turbulencija i izazova, što za nju, što za nas, za Miloša i mene, u smislu koliko se mešati, a koliko nju samu pustiti da se snađe. Tako da, mislim, osoba koja mi je postavila pitanje ima malu bebu, tako da nisam sigurna koliko je tebi od koristi ovaj odgovor, ali to mi je trenutno najveći izazov, znači ta neka mera. I sljedećih par pitanja od jedne osobe. Koliko je naporno biti trudna sa 3 dece? Iskreno, meni je ova trudnoća bila vrlo izazovna psihički u tom smislu. Pre svega zato što sa 3 dece baš sam se onako, našla sam svoj ritam i tempo. Letela sam, sve sam stizala, sve sam mogla, baš sam onako bila u nekoj dobroj formi, fizički i mentalno. I onda sam ostala trudna i u tom prvom trimestru sam imala mučnine, negdje na primjer od 8. do 13. nedelje i to me je potpuno onako oborilo, patosiralo, vezalo za krevet otprilike, nisam mogla da kuvam, sve mi je bilo teško i onda sam ja to nekako doživjela baš kao poraz, u smislu osjećala sam se potpuno beskorisno i neupotrebljivo. Nismo mogli da funkcionišemo. Tako je počelo. A kasnije kada su prošle te mučnine bilo je nekih drugih izazova i generalno mislim moj fizički i mentalni kapacitet se nekako prepolovio. Da smo morali da nađemo neki drugi način funkcionisanja. Miloš je tu ispao apsolutni heroj. Preuzeo je toliko stvari na sebe, a inače vuče mnogo stvari, tako da je on tu ispao apsolutni car i najveća pomoć i podrška. Kažem, bilo je tih turbulencija, još jedan đak, znači mlađa ćerka je krenula u 1. razred, starija ćerka promenila školu i bilo je onako od septembra vrlo turbulentno u tom smislu. Trebalo nam je par meseci onako da pronađemo novi ritam, da se svi malo ušuškamo, da iznavigiramo situaciju i rekla bih da smo sad na mnogo boljem mestu, ali je definitivno, znate i sami, cela godina bila takva onako vrlo
turbulentna, puno raznih dešavanja. Tako da neću da lažem, bilo je izazovno, ali snalazimo se. Da, uz to pitanje je također bilo u stvari, mislim da razlika među njima nije velika. Razlika u godinama između moje dece. Pa ne bih rekla i da je mala razlika. Dakle, najstarija ćerka će uskoro 9 godina napuniti, zatim mlađa ima 7 godina i sin ima 3 godine. Dakle, razlika je 2 godine pa 4 godine, pa će sad biti 3 godine razlika između najmlađeg i bebe. Tako da to definitivno igra ulogu, jer smatram ćerke da su već dovoljno velike i mnogo stvari mogu same da urade i mnogo stvari mogu da im poverim. Da sami sklone za sobom posle obroka sobe, da raspreme, da usisaju, da mi pomažu, stave sudove u sudomašinu, da izvade sudove iz sudomašine. To definitivno znači. A najmlađi, dakle sin, nije beba i on je sve samostalniji i takav je da jednostavno voli da bude od koristi, voli da vadi sudove iz mašine, voli da se uključi u te aktivnosti, tako da to definitivno znači. Sljedeće pitanje od iste osobe jeste: imaš li pomoć u kući? Nemam pomoć u kući, u smislu sem Miloša i mene. Nemamo neku drugu pomoć. Godinama me Miloš ubeđuje da nađemo ženu koja će dolaziti da nam čisti. Ja sam se prvo dugo opirala, onda sam se kao pomirila, hajde da probamo to. Nešto sam 1-2 put kontaktirala nekoga, ali sve je to bilo, ne znam, sad ne radimo, pozovite tad, i onda to se tako odugovlači, tako da nikoga još nisam ni probala. Verovatno hoćemo u nekom momentu to da testiramo, čisto da kao skinem sebi jednu obavezu. Mnogi ljudi koji koriste takvu vrstu pomoći kažu da im stvarno mnogo znači, tako da nisam trenutno zatvorena za tu opciju, ali odugovlačim definitivno. A sad što se tiče rodbine, moji roditelji žive u Čačku i nemam neku stalnu pomoć od njih. Oni nekad dođu vikendom kada mi imamo neki događaj da pričuvaju decu. Leti deca nekad odu kod njih na par nedelja, to smo počeli prošle godine. I ove godine kad smo Miloš i ja prvi put otputovali sami nakon 8 godina, išli smo u Pariz u maju. Kad mi još nisu krenule mučnine, bila sam trudna. Mama nekad dođe na nedelju dana, na primjer, ako Miloš otputuje, i Milošev tata živi tu u Beogradu i on nam uskače povremeno da negdje odveze decu, da ih skupi i tako dalje. Ali to je u principu to. U principu smo Miloš i ja ti koji koordinišemo svime. I ta ista osoba dodaje, dakle, mi želimo 4 dece, ali nisam sigurna kako ću to izdržati obzirom na količinu obaveza u kući i oko dece. Ne znam, kao i sa jednim, i sa 2 i sa 3, you level up. Jednostavno preraspodeliš svoje prioritete i vreme, definitivno se prilagodiš i prilagodiš svoje očekivanja, šta znači za tebe, ne znam, čist stan i dovoljno dobar obrok i tako dalje, kako ćete provoditi vrijeme, da li će sve biti savršeno ili dovoljno dobro, da li ćeš raditi sama ili će deca preuzeti deo obaveza ili muž, prilagodiš se. Definitivno verujem da je mnogo lakše kada imaš pomoć. Mada je nama iskreno ta pomoć kad pošaljemo decu Čačak na par nedelja mač sa 2 oštrice, zato što s jedne strane, kao dobiješ ti to neko vreme za sebe, mada ti deca strašno nedostaju. Dobiju i deca to iskustvo da budu malo bez roditelja, što je ponovo dobro, ali baba i deda ih potpuno izbace iz rutine i razmaze i onda ti dođu kući skroz druga deca koju moraš ponovo da prevaspitaš. Tako da ima i toga. Uglavnom da, to je moj odgovor. Prilagodiš se. I mislim da osim ako ne dobiješ odjednom 4, dobiješ 1 po 1 uglavnom. Ovi veliki već mogu mnogo da pomognu i ne moraš toliko da vodiš računa o svakom njihovom koraku. Znači dovoljno su samostalni, mogu da ti pomognu. Oni između sebe mnogo brže i lakše uče i pokupe dosta stvari jedno od drugih. Znači prvo dete naučiš svemu i svačemu, a onda ovi sljedeći pokupe to nekako usput sami. Ja bih rekla da je sa jednim detetom najteže, a da je posle
posle sve lakše, osim što je potrebno malo više planiranja, organizacije, rutine, logistike. Nadam se da sam uspela da vam odgovorim na pitanja. U nedelju su materice, u nedelju je i moj termin. Baterija se istrošila, idem da gledam neki film, da se odmaram. Ćao!